Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Moje ime je Milan B. Popović, a sa nama je Miodrag Stošić. Kako si, jesi li uspešno stigao, da li si imao naporan dan i naporne dane iza sebe do momenta ovog snimanja? Veliki pozdrav tebi, Milane B. Popoviću, da ne kažem Bebo Popoviću. Osjećam se veoma lepo, što bi se reklo kao kralj, ali u komunizmu. Imao sam veoma napornu nedelju i veoma naporan dan, ali je dobra strana toga da sam ja drugima bio naporan, tako da nije ni malo loše. U svakom slučaju, veoma mi je drago što radimo ovu emisiju. Ti i ja se do sada jesmo sretali u emisijama, ali sam uvek ja bio voditelj, a ti gost, tako da mi je konačno drago što mogu da ti vratim milo za drago. Ali eto, mala šala na početku, stvarno mi je drago što si počeo da radiš i što je sa te strane mikrofona neko ko sve ovo voli i zna, tako da drago mi je što sam tu i pozdrav za sve koji te gledaju i slušaju iz nedelje u nedelju. Hvala lepo. Hajde za početak, za one koji eventualno ne znaju ništa o tebi, reci u jednoj do dve rečenice ko si ti i čime se baviš. Šta god da kažem o sebi, neće biti dovoljno dobro i kreativno. Jedan od mojih omiljenih pesnika, Artur Rimbaud, je toliko toga napisao, a ipak su neki drugi njega savršeno opisali u samo jednoj rečenici: dečak sa džonovima od vetra. Što pokazuje da Air Max patike nisu tako nova moda. Budući da se danas ljudi rasipaju svojim zanimanjima, svojim hobijima, svojim pasijama i na kraju ispadne da svako od nas radi 50 stvari, a nemamo svi zajedno 100 evra u džepu, ja ću da poslušam savjet jednog mog relativno kolege koji je rekao: kad ti pitaju šta radiš, nabroji samo one poslove za koje si plaćen. To je najpoštenije. Tako da, eto, reći ću, zbog svojih roditelja pre svega, da sam završio Fakultet političkih nauka, tako da sam po zanimanju politikolog za međunarodne poslove. A što se tiče neke svoje radne aktivnosti, ja se bavim voditeljstvom na Radiju Beogradu 202. Bavim se scenaristikom na radiju, na Radiju Beogradu 1. Pisao sam emisiju Mali Marko zove ljude 4 godine na Radiju S. Takođe se bavim scenaristikom na televiziji Prva, televizija Nova S. Bavim se i pisanjem recenzija, kritika za tuđa dela, a i sam sam napisao nekoliko knjiga i bavim se stvarima za koje sam povremeno plaćen, tako da mogu to da navedem, a koje spadaju neku vrstu komedije, performansa i književno-muzičkih izvođenja. Ti si multimedijalni umetnik i to ćemo ovom emisijom argumentovati. Za početak, tvoj roman Kako sam skinuo 60 kila bez tašti heroina ovog leta je apsolutni hit u Laguninim i Delfija knjižarama. Reci nam nešto više o toj knjizi i da li si se nadao takvoj reakciji čitalačkog auditorijuma? Hvala na ovom pitanju koje je pozitivna kritika sama po sebi. To ljudi retko umeju da urade. Iskreno, ja sam tu knjigu napisao prošle godine, odnosno pojavila se bukvalno u avgustu prošle godine, tako da je dajemo sad godinu dana, rečeno jezikom crkve. A ta neka tematika knjige, to skidanje kilograma, se desilo 3 godine ranije. I razlog zbog kojeg sam se otimao da ne pišem uopšte tako nešto je dvojak. Pre svega, mislio sam da neko ko nije lekar ili biohemičar po zanimanju nema baš pravo da piše nešto što bi bio jedan priručnik za telesnu promenu, jer je to ipak odgovorno štivo i tematika. A s druge strane, iskreno, među nama, nemoj da širiš, svi mi koji se hvatamo pera ili tastature u poslednjih 20-30 godina, svako od nas ima tu dečačku pubertetsku želju da bude novi Bukovski ili barem novi Mika Antić, da pišemo o osvajanjima, o mračnim stranama sveta i čovjekove duše. A sad da pišeš priručnik za mršavljanje, to je jad i bed. Međutim, razmišljajući o toj temi i baveći se tom temom, što kao pokusni kunić samome sebi 25 godina, što kao neko ko je pričao sa drugima, ja sam shvatio da je pitanje hrane i ljudi toliko blisko, toliko jako,
da su ljudi toliko osetljivi kad im diraš u tanjer, da to je strašnije nego da im diraš u Novaka Đokovića, ili Patrijarha Pavla, ili Nikolu Teslu. Dakle, bolje da nekome pomeneš sestru, nego da mu uzmeš burek za doručak. I kad sam shvatio da su ljudi toliko osetljivi, to je počelo onako da me pozitivno iritira i shvatio sam da to jeste tema koju ja mogu da obradim. Tako da na osnovu nekog ovog uvoda možeš da zaključiš da je ta knjiga, kao što si sam rekao, mnogo više roman nego onaj suvoparni priručnik i stvarno sam želeo da možda u 30-40% te knjige sažmem ono što su savjeti, ono što je nauka, ono što su ljudi mnogo pre mene otkrili i što mogu da nađu na Wikipediji, na Googlu, bilo gde. A da u ostalih 60 ili možda čak 70% knjige strpam sve ono lično, a u čemu ljudi koji imaju slične probleme mogu da se prepoznaju i trudio sam se da to uradim na jedan zabavan način. Duhovit. Pa duhovit, iskren, samokritičan, dakle, na sve one načine koje ljudi ne vole prosto da koriste, a budući da su pisci uglavnom egoisti, egomanijaci, verujem da se po tome razlikuju neki svoj kolega. I sad, zanimljivo je što je bila korona, mislim, korona je još uvek, ali korona me omela da radim promocije i da imam taj lični kontakt sa ljudima, tako da nisam baš proverio kako ovako masa ljudi reaguje na tu knjigu, to ću videti uživo. Veliki uspeh Stevana Krsteca iz Kreativne radionice Balkan, što je knjiga uopšte dospela do Delfija, do Lagune i do tih takozvanih boljih, velikih knjižara. Sad, kako će se prodavati, šta će biti, ostaje da se vidi. Ja verujem da bi se knjiga mnogo više prodavala da sam je malo drugačije naslovio. Recimo, umesto kako sam skinuo 60 kila bez tašte heroina, da sam je naslovio kako sam skinuo taštu teško 60 kila bez heroina ili tako nešto. Ili da sam prosto objavio knjigu sa naslovom Novak Đoković, po zagradi se ne pominje u ovoj knjizi, ali eto, trudio sam se da budem pošten i da budem iskren, pa ćemo vidjeti sad u godinama koje dolaze koliko će tiraš te knjige olakšati na policama knjižara. Da li je štampan drugi tiraž? Nije, mislim, sad da ne bude da sam sebi uskačem u usta, što kad pričaš o dijeti nije baš korisno, tiraži danas maltene ne postoje u onom klasičnom smislu, kad je došla digitalna tehnologija, štampa se po potrebi, ali je pravo merilo to što ljudi to i dalje traže po knjižarama, jer možeš da prevariš kogod hoćeš, čak i izdavača, ali knjižaru ne možeš da prevariš, tako da sve dok oni naručuju od izdavačke kuće znači da neko to kupuje, a to nisam baš svaki put ja. Ti si i pesnik, objavio si nekoliko knjiga pesama. Koje su to knjige i reci nam nešto više o njima? Kada je poezija u pitanju, a i proza, čega ćemo se dotaći verovatno, ja volim da kažem da sam jedan zakasneli objavljivač, ne pisac, već objavljivač. Pisao sam onda kada je trebalo. Imam neke svoje prve zapise u kuvaru moje majke kada sam imao desetak i više godina. Dakle, u kuvaru gde ona pisala recepte, ja sam pisao neke stihove, tako da sad čitaš ono Šnenokle, Princes Krofne, Ubiću se i tako, znaš. Nadam se samo da nije spremala po tim receptima mojim. Ali sve do svoje 31. godine nisam objavio ništa samostalno. Prva knjiga se pojavila u mojoj 29. godini, ali je to bila zajednička knjiga Tango na trotuaru, mene i dva, tri prijatelja, da. A što se tiče poezije, prvu samostalnu knjigu poezije sam objavio poprilično kasno, u svojoj 34. godini, dakle 2017. Zove se Mis mokre oči i ja volim da kažem da ta knjiga nije knjiga tog perioda ili jedna od knjiga koje nastanu kao faza, to je u stvari best of, eto rečeno jezikom muzike koja je tebi bliska, best of nikad objavljenih knjiga. Dakle, da sam bio normalni, puni samopouzdanja. Pesama. Da sam, dakle, bio normalan pesnik i autor, ja bih objavio nekoliko knjiga sa 20, 25, 30 i nekom godinom, pa bi onda uradio tu kompilaciju najboljih dela. Međutim, budući da, eto, imao sam poprilično drugačiju životnu putanju, ja sam tek kada sam imao mnogo pesama iz raznih prirode, probao da od te skupine napravim jednog poetskog Frankenštajna i da ga strpam i imao sam dosta onako reakcija da kao pesme stilski nisu baš ujednačene, neke su poeme, neke su sa rimom, neke su u slobodnom stilu, ali eto ne mogu baš uvek da objašnjavam, tako da gledajte ovaj intervju. To je u stvari dakle neka vrsta moje poetske biografije koju sam
u svojoj 34. godini sakupio tih 160 strana. Veoma sam srećan zbog te knjige, ona je imala svoji 20-ak i više promocije širom Srbije i nekih balkanskih zemalja. Došlo je do mnogih ljudi i sad neću da govorim u terminu brojki i tiraža i novca, svi znamo da od toga nema leba, čak niko dr. Phil Gooda, ali mi je jako drago što sam dobio reakcije nekih ljudi i, kako ti kažem, kad si dovoljno dugo u ovom poslu, shvatiš da ti je mnogo bolje da imaš 100 ljudi koji će tvoju poeziju voleti kao da si Zdravko Čolić, nego da imaš 100.000 ljudi koji će tvoju poeziju voleti kao da je pisao Miodrag Stošić. Tako da, meni je jako drago što po nekoj mojoj računici mislim da je za 10 godina mog objavljivanja oko 3 do 4 hiljade knjiga prodato, stiglo u nečije ruke, a to je već jedna cifra s kojom ja mogu da budem, eto, zadovoljan. Mnogi je nisu dočekali. Ti si stand-up komičar i to veoma uspešan. Od kada si počeo da se baviš stand-upom? Stand-up se pojavio kao forma u Americi iz jedne prakse vodvilja, kako je radio recimo Danny Kaye ili Bing Crosby, braća Marx na sceni. Proizašao je najkonkretnije iz jedne tradicije Lenija Brusa i kad se ustanovio, kako to ljudi vole da kažu, stigao je odmah u Srbiju sa malim zakašnjenjem od 50 godina. Dakle, prvo veče stand-up komedije, odnosno otvorenog mikrofona, održalo se u novembru 2010. godine u Kulturnom centru Grad i ja sam tamo učestvovao među 22 učesnika, što je najgori mogući početak koji neko može da ima. Nakon toga su ljudi shvatili da za jedno veče može da imaš 3 do 5 učesnika, ništa više od toga. Ja sam voleo čitavu tu priču koja se tiče interpretiranja komičnog sadržaja uživo na jedan spontan način u stalnu improvizaciju. To su neki sastavni elementi stand-up komedije i ja sam te elemente voleo i mnogo pre nego što sam znao kako se to zove i kako se to radi. Prva osoba koju sam na filmu video da to radi, pored Lenija Brusa, bio je Jim Carrey u filmu Čovjek na mesecu, koji je režirao Miloš Forman. Dakle, jedna biografska priča o jednom vrlo čudnom dadaističkom komičaru iz kraja 70. godina, nažalost, otišao je prerano. I nakon toga, dakle, kada je u Srbiju stigao internet, kablovska televizija, kada su se otvorili klubovi koji su u onom maniru ranih 90-ih počeli da se zadovoljavaju time da u toku radne nedelje imaju i 30-ta gostiju, dakle da ne mora svaki put da ti bude ovako, ne mora svaki put da ti dođu Neverne bebe pa da bude 100 ljudi, ne mora svaki put da ti dođe Knez pa da bude 40 ljudi, nekad je dovoljno da dođe komičar i da bude 20 ljudi, ako je utorak veče, može, bolje nego nula. Tako da, kada se pojavila jedna, dakle, ta tradicija zapada kod nas putem interneta i kablovske televizije i kad se pojavila spremnost i uopšte količina klubova, kafića pa i nekih pozorišta da neguju jednu takvu formu, ona se od 2010. kao vamo zakotrljala. Ja sam prosto se priključio tom cirkusu iz godine u godinu kaleći se i pokušavajući da budem bolji, ali sam kao i svi ljudi iz te branše shvatio ograničenja koje ta forma nudi i da prosto baviti se komedijom je mnogo na neki način teže nego baviti se glumom ili muzikom. Iz prostog razloga što kada si pevač ili glumac, ljudi uvek dolaze da se odmore uz tebe, a kada si komičar, ljudi uvek dolaze da ih izazoveš i da u svakoj rečenici čuju nešto novo, i ako sledeći put dođe Zdravko Čolić koji smo pomenuli i otpeva sve različite pesme, nikoga neće slušati. A ako dođe Andrija Milošević u predstavi izvede sve različito, ljudi neće biti srećni. Ako dođe komičar, stand-up komičar, izvede sve isto kao prošli put, tad neće biti ljudi zadovoljni. Iz tog razloga ta forma za ovu deceniju, koliko postoji u Srbiji, se ustalila, malčice proslavila, ljudi znaju šta je to, ali i dalje daleko od neke masovne stvari od koje može da se živi sasvim. Tako da, što se mene tiče, da završim ovo pitanje, ja sam neko ko ne može sad da kaže da živi od toga, nije mi to osnovno zanimanje, mada mislim da jeste zavedeno u registrima onih službi za zapošljavanje, nisam siguran, verovatno pod firmom slobodnog umetnika, ali uvek kada se ukaže prilika, volim da izvedem svoj program, učestvujem u humanitarnim akcijama, učestvujem u plaćeničkim, tako da ni toga nisam gadljiv ni na pare.
Ali nisam neko ko živi samo od toga i ko po svaku cenu hoće da nastupa bilo gde, uvek u pet ujutru za mačke, životinje, komarce, humanitarne akcije, to nemojte me zovete, ali ja sam otvoren i čini mi se da, eto, godinama unazad ima ljudi koji to vole, ja to nisam prestao da volim, tako da, eto, živim za svaki sledeći nastup kao da ja, dobro, ne možda prvi, ali šesti. Ti si aforističar, satiričar. Mnoge tvoje aforizme objavljivali su čuveni časopis Jež, Večernje novosti i zaista mnogi drugi časopisi. Čini se da ti to ide od ruke. Kako uspevaš da ih osmisliš? Što bih rekao, Branko Ćopić, bilo mi je 12 godina, zbunjen sam se išao do grada. A kada sam išao u školu, mislim da sam tada, budući da mi je bilo jako dosadno na nekim časovima, počeo sam da se igram sa tim gradivom koje je dopiralo do mene, kao i sa tim kako su na moji školski drugovi doživljavali te neke teme. I mislim da je kreativna dosada, jedna prava reč ili dokolica, kako to neko voli da kaže, pravo jedno stanje iz koga nastaje nešto što bi se nazvalo satirom. Jer da bi se bavio satirom ne možeš da budeš isključan, ne možeš da budeš u pećini, u šumi. Isto tako ne možeš da budeš potpuno ozbiljan i da si potpuno u nečemu. Moraš da budeš u srcu dešavanja, ali da ipak jednim okom budeš neko ko posmatra, ko ima onako moć observacije. Dakle, moć observacije i talenta da se iste observacije od jedan korak dalje. Veliki Radivoje Bojičić, jedan od naših najvećih, najpoznatijih satiričara, voli da kaže da je satira veoma jednostavna. Da primetiš oko sebe situaciju u kojoj je neka pojava došla na jedan korak od gluposti. I onda ti u svom aforizmu, grafitu, priči, humoresci, pesmi, napraviš taj korak metaforom ili preterivanjem da bi ljudi videli da se bliži glupost. Problem sa nama u našem društvu poslednjih 30 i više godina je što naša realnost ne daje na korak od gluposti, nego je prešišala glupost, tako da je glupost juri, ne može da je stigne uopšte. I nama ovde je u stvari moć observacije sasvim danas postala dovoljna. To vole ljudi da kažu, mada nije sasvim tačno, posebno zbog toga što ne može da ti knjiga bude skup novinskih naslova, iako su nam novinski naslovi kao da ih satiričari izmišljaju. Ja sam u školi, možda u nekoj godini srednje škole, napisao Srećan nosi mar svim ženama i svim onima koji se tako osjećaju. I to je bila jedna onako igra reči koja je ličila na, kao da iz novina, ljudi nisu mislili da sam to ja napisao i ubrzo su mi u ruke došli Politikin zabavnik i Ošen i Jež, koji su imali stranice koje su se bavile upravo tom sadržinom. Ošen i Jež je list koji se potpuno bavi satirom, najstariji satiričnik. Gledao sam Maksoviziju koju je vodio pokojni Milovan Ilić Minimax, koja je uvek imala, to je bila zabavna estradna emisija, da se nalažemo, ali je uvek kičma te emisije bila jedna onako satira, jedan pogled na te stvari iz jednog zabavnog ugla. I kao što dete koje gleda fudbal pokuša da šutne loptu, kao što neko ko gleda, sluša radio, počne da peva, da imitira tuđe glasove, tako sam ja pokušao da te neke svoje ideje upakujem u aforizme, u humoreske, u razne satirične forme, čak sam radio neke karikature u mlađim godinama. I budući da sam 2001. godine došao u dodir sa uredništvom Ošenog Ježa i počeo kod njih da objavljujem, što neću nikada zaboravim, 4 aforizma koje su mi objavili krajem 2001. godine, što je za mene bilo kao da sam u tim godinama dobio Oscara, to mi je tad toliko značilo i sećam se svog prvog objavljenog aforizma koji je glasio: Viagra je jedini lek od kojeg vam je gore. Nakon toga sam postao član te jedne satiričarske porodice u Srbiji i iako satiričare mnogi ne smatraju pravim piscima, iako su oni postali deo Udruženja književnika Srbije, imaju ceo jedan ogranak satira, ja moram da priznam da je to jedno onako, kako da kažem, kao ljubitelji, klub ljubitelja posmatranja ptica, klub ljubitelja posmatranja foka, klub ljubitelja posmatranja studentkinja preko puta pravnog fakulteta. Dakle, jedan klub, jedna onako sekta u Srbiji koja se, kako ti kažem, bukvalno znam 30 ljudi koji znam samo zato što se time bave.
Onda sam došao u dodir sa Darkom Kocijanom i sa njegovom emisijom Oblak u Bermudama, koja je tada išla na Studiju B 2002. i 2003. godine. I malo pomalo postao sam deo te jedne škole, na moju veliku žalost, škole koja je izumirala. Sve to čemu sam se ja prilagođavao je bilo aktualno možda 70-ih, 80-ih, 90-ih. Kasnije dolaze društvene mreže, dolazi nešto što je danas mnogo popularnije, ali se ja prosto ne dam i iako deluje sa strane da radim svašta, ja sam i dalje jedan vernik boginje satire i imam veliko poštovanje prema svim tim formama, od aforizma do jednog Domana Novićevskog satiričnog romana i verovatno zbog tolikog poštovanja još uvijek nisam objavio svoju samostalnu knjigu u aforizmu. Teo sam to da te pitam kasnije, ali teo sam da te pitam i odraže da li ovaj, ti si danas u emisiji Brutalni dobronamernik i ovaj svet je dosta brutalan u kojoj živimo, sve odložili, nadam se da se slažeš sa mnom, i surov je dosta. Da li on dovoljno inspirativan za satiru i za aforizme? Što reče jedan nemački pisac, inspiracije ima mnogo, samo treba preživeti. A humor je i satira jesu, ja to uvek volim da kažem, dokazi da smo preživeli. Postoji jedna poštapalica koja se provlači i kroz radio, i kroz emisije, i kroz novine, smeh je lek. Ja ne mislim da je smeh lek. Bio sam bolestan mnogo puta u životu, bio sam tužan mnogo puta u životu, lomio sam ruku, nogu, smejao sam se kao idiot, nije se ništa zalečilo, dakle, smeh nije lek, i ako odeš u rat gde ljudi pucaju i smeješ se ljudima, nećeš da izlečiš nikoga, ali ne treba ni podištavati humor i satiru, zato što kada smo sposobni da se našalimo, onda to znači da smo preživeli, da nam je već malo bolje. I ljudi koji se bave pisanjem humora i satire su ljudi koji jesu inspirisani, ali kao što rekoh, inspiracija nije tu glavna stvar, glavno je sačuvati u sebi sposobnost preživljavanja, volju za životom, volju za time da se nasmejemo i da ono što nas je možda već još juče umelo da nas rasplače, da nas zaboli, nekako pogledamo kroz neke vedrije naočare. I u tom smislu, definitivno sad, ako baš želiš da ti odgovorim direktno, Srbija je zemlja koja je, sad neću reći, ja nisam od onih koji vole da se smeju u svojoj zemlji, ali problem sa nama je u veličini. Jer film Borat, prvi i drugi deo koji je radio Saša Baron Cohen, je recimo pokazao da ti u Americi možeš da pronađeš istu količinu, sad ne znam kako da nazovem te ljude, ali hoštaplera i idiota, totalno istu količinu, ali je problem što u toliko Americi gde imaš toliko kvalitetnih i pametnih ljudi, ti to ne primetiš. Ti pratiš muziku, ovaj prati knjige, ovaj prati komičare, i mi mislimo Amerika, Francuska, to su sve genijalce, mi smo idioti ovde. Ne, problem je što je Srbija manja, a sva je umrežena i cijela je na društvenim mrežama, i onda nam se čini da smo najgori na svetu, iako smo daleko od toga. Tako da, definitivno inspiracija postoji, ali isto tako postoje mnoge, mnoge lepe i normalne stvari u ovoj zemlji, i ja bih voleo da i one nekako budu inspiracija za neke lepe stvari. Voditelj si na radiju Beograda 202 i scenarista emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem. Mene interesuje koliko te ta dva zanimanja proživljaju i u kojem daješ više od sebe stvaralački, a u kojem energetski. Početkom 90-ih je sve to obišla jedna zanimljiva fotografija nudističke plaže negdje ili bazena nekog u Nemačkoj ili tako nešto, gde sad to što se videlo na slici nije važno, nego u ćošku fotografije je bio spasilac koji čita novine. Dakle, poenta priče je da čak i ako si spasilac na nudističkoj plaži, čak i taj posao može da preraste u neku vrstu rutine i obaveze, ali nikako dosade. I to je ta velika razlika koja odvaja poslove koje voliš od onih koje ne voliš. Sve što radiš, sve, voleo ga, bio talentovan za njega ili mrzeo ga i bio propalitet, crpu i snagu i energiju, uzimaju ti vreme, zahtevaju da si svaki dan mentalno tu. Ali kada nešto voliš, onda to
doživljavaš mnogo lakše i ideš srcem u to, a ne samo mišićima ili nekim drugim organima, sad da ne psuje. Emisije koje si pomenuo su Svakodnevni poslovi, koji za gledaoce i čitaoce i slušaoce mogu da deluju kao neka zabava i treba tako da deluju. Bilo bi jako besmisleno i tužno da neko gleda komičara na televiziji ili sluša voditelja na radiju da misli o se ovi muče, u ovu su Aleksinački rudari, da im damo pare i da ih pošaljemo na more. Ne, ljudi kad te gledaju i na stejđu i ovako moraju da misle da je tebi sve lako, ali s druge strane svako, pa i ti sad, budući da si u toj stolici sa te strane, znaš da svaka emisija zahteva pripremu, nije to samo spontanost, nije to samo trenutna duhovitost i šala. I ja zaista, budući da sam dete iz jedne radničko-seljačke porodice ili bolje rečeno seljačko-radničke, kad to kažem, ne mislim da mi je otac predsednik opštine, već da sam prosto odrastao među ljudima koji rade kao konji. I moja majka koja usta u 4 ujutru leže u 10, kad bi ja njoj rekao da mi je bilo teško u toku dana, verujem da bi me prvo udarila, onda bi se malo rasplakala, pa bi otišla da nešto odradi, da jedno propadne taj ostatak dana. Tako da, iz obzira prema ljudima koji rade mnogo toga i koji ne rade ono što vole, ja nemam prava da se žalim ni malo. I sve ono što čak i mogu da se poželim, što se tiče radnog staža, stalnog radnog odnosa, zaposlenosti, to ću uvijek da prećutim, jer raditi u Srbiji u 21. veku ono što voliš i biti za to plaćen i živeti od toga je bajka, je Hollywood. Tako da ću ja to ostati samo na plusevima koji su zaista ogromni. I veoma mi je drago stvarno što sam prosto eto uspio da sretnem ljude, jer verovatno kao i mnogi dobronamernici koji ti srećeš u ovim emisijama, mnogi su ti se verovatno poželili da kroz život moraš da se pokvariš da bi uspeo. Meni je jako drago što sam kroz život uspeo da sretnem neke jako dobre ljude koji su bili retki, ali među njima se ipak našao neko ko je hteo da radi sa mnom i da mi ukaže poverenje. Tako da se ponekad isplati biti dobar. Napisao si još nekoliko knjiga proze. Reci nam nešto više o njima. Prva knjiga koju sam izdao je trilogija, odnosno, izvinjavam se, nije trilogija, autorska trilogija, ali je možda omnibus knjiga, ako bismo govorili to filmskim rečnikom. U pitanju je knjiga tri autora, mene, Predraga Mandića i Dušana Babića. Knjiga koja je sastavljena od naših pripovedaka, urbanih pripovedaka, kako je to neka kritika tada ocenila. Nastala 2009. godine, knjiga je doživjela 2 izdanja i vrlo je moguće da će nastati i treće izdanje ili možda opet neki best-of. To je za nas koji smo tada tek bili završili fakultete, došli iz vojske, bilo nešto prosto neverovatno, jedan upliv u svet književnosti, jer ono, do juče si neko ko i u knjižarama ko miriše sve te knjige, miriše bibliotekare, ko sve to uzima, nosi kući, čita, živi za to i odjednom ti imaš neku knjigu. I potpuno je sad nevažno što ja danas mislim o tome, mada mislim da je ta knjiga veoma dobra, kao i moji koautori. Ali to što smo mi osjećali 2009. 10. 11. još kad se pojavio drugi tiraž, što je stvarno za nas bilo neverovatno. Nakon toga, 2013. godine, krajem te godine za sedam knjiga, se pojavila moja prva samostalna knjiga ikad. U pitanju je zbirka pripovedaka, dakle proze, Mačka bez jedne cipele. Jedna knjiga koja je obuhvatila 20 vrlo različitih pripovedaka, koje sam ja onako probrao, a da nisu zastupljene u Tango na trotoaru. I ta knjiga je doživjela nekoliko izdanja, sad, mada tu opet moram da budem iskren, danas je jako teško govoriti o tome šta je tiraž, budući da se doštampava po potrebi, ali eto, činjenica je da se ta knjiga i dan danas nalazi u prodaji i da i dan danas ima neku vrstu promocija. Ja sam obišao 30-ak gradova za ovih 6 godina, od pojave pa do korone, i veoma sam srećan zbog toga. Nažalost, ona se pojavila u jedno vreme kada priče nisu bile primamljive, kada se roman onako etablirio, kada su svi živi pisali romane.
Sada se, koliko vidim, to malo menja i vrlo, vrlo je moguće da ću sada uraditi u neko dogledno vreme, u narednih, recimo, godinu ili dve, neku vrstu remake-a te knjige, budući da sam sada prešao iz Beo knjige u kreativnu radionicu Balkan i vrlo je moguće da ću objaviti tu knjigu tamo, ali uz onako dodatak nekih desetak možda novih priča. Ali o to potom. Čudno je da si satiričar i aforističar, a još uvek, iako mlad, nisi objavio knjigu aforizama. Da li će se to možda desiti u ovoj kalendarskoj godini? Ja sam navijao za to da se to desi prošle godine, odnosno, izvini, ove godine, zato što je 2001. godina bila godina kada sam prvi put u životu objavio neki svoj aforizam o ošišanom ježu. Rekao sam ga, dakle, među ta četiri koje sam tada objavio, bio je jedan naša vlada rešenja za problem grejanja traži po sistemu toplo-hladno. Današnje generacije brzo sazrevaju i moj deda se prvi put obrijao u 46. I tako, dakle, od tad, 20 godina je 2021. godina i da nije bilo korone, ta knjiga bi se definitivno pojavila ove godine na jesen. Međutim, korona je sve nekako pomerila za godinu dana unapred, nadam se da je samo za toliko. I odgovor na tvoje prvo pitanje, zašto nisam objavio samostalnu knjigu? Otprilike, to je isti odgovor koji mogu da dam za sve ostale forme koje koristim u pisanju, odnosno knjigu pesama sam mogao da objavim mnogo ranije, knjigu pripovedaka takođe mnogo ranije, ja nisam. Ja sam, iako sam relativno, relativno mlada osoba, mada mi sad već otkucava da je ovo laž, to što govorim, ali ja sam zaista pripadnik jedne stare škole. I ja sam ona odrastao u jednom malom mestu gde se mnogo čitalo, gde su se čitali klasici, gde je knjiga bila kao doktorat. Dakle, danas svako ko ima 500-800 evra može da oštopa neku knjigu, pa makar bila prazna i pisao rukom u njoj. Ja sam odrastao u jednom vremenu gde je knjiga zaista bila božanstvo, gde kad kažeš da neko ima knjigu, to je stvarno bilo kao da ima privatni broj Tanje Bošković, dakle, jedna neverovatna vrednost. I u tom nekom smislu, vremena su se menjala, ali ja nisam išao u korak sa njima. Ja sam se u svojim 20-im povezivao sa ljudima koji su bili u svojim 60-im, koji su vukli još starije neko vreme. I stalno sam preskakao te neke aktuelne tokove. Kada sam objavio knjigu, ljudi su već počeli da pišu po internetu, da rade blogove, da rade podcaste i slično. Tako da sam aforizme objavljivao, pisao redovno, objavljivao, ali prosto iz toga što nisam nikad mislio da ih imam toliko dovoljno dobrih, ja se nisam usudio da objavim knjigu. S druge strane, pozvaću sina Dejana Patakovića, nažalost mog kolegu po mnogim osnovama, koji je preminuo prošle godine. On je za celu svoju karijeru, a trajala je 70 godina, objavio sam mu jednu knjigu o frizama. Zašto? Zato što je ceo život pisao po novinama i po televiziji, odnosno pisao scenarije za emisije. I kad tako pogledaš, kada ti objavljaš redovno, pogotovo sada u vremenu društvenih mreža, ti kao autor imaš utisak da si ti čitan i da ljudi dobijaju to što ti radiš. I nekako ta knjiga kao da ti izmiče, kao da je to jedan raritet prošlosti. Međutim, ja se neću dati tom utisku i zaista sam eto na putu da finaliziram tu svoju knjigu, ali opet imam jedan problem koji sam imao ranije, to će opet biti best of nikad objavljenih knjiga aforizama i kad to neko bude čitao, eto, bojim se da će opet biti onih rečenica, a zašto su ovi aforizmi ovakvi, zašto ne liče na ove sa 20. stranice, zašto ovi na 80. su malo već čitani pre 5 godina. Ako moram svakom da objasnim, objasniću, ali ta knjiga će se pojaviti, zvaće se Um nije dugme, dakle ne kum, nego Um nije dugme, ne može da se isključi, i imaće dosta stranica i bit će neka vrsta moje jedne onako kvintesencije svega pisanog u proteklih 20 godina. Vođa si i tekstopisac pesama i pevač šaljivog rock'n'roll benda Grbave tange. Od kada taj bend datira i kroz koje je on sve formacije i forme prolazio i koji je sadašnji sastav benda? Ja uvek volim da kažem da su Grbave tange nastale incidentno, što nečemu što je tange odgovara.
Potpuno. Ovako, ako ćemo da se bavimo malo teorijom, forma komedi roka postoji u svetu godinama unazad. Ne toliko kao stand-up, ali postoji, svi znaju za Australijanca Tima Minchina, za Jacka Blacka i njegov sastav Tenacious D, dakle nije to ništa novo, ništa što sam ja izmislio, nikakva topla voda, ali kod nas to nije postojalo tada kada su Grbave tange se formirale, vrlo spontano. Sama ideja Grbavih tangi kao nečega što bi se bavilo šaljevim pesmama je nastala jako, jako rano. Kada sam radio na kratko postojećoj radio akciji, emisiju koja se zvala Ludi zbunjeni u akciji, i tu smo imali segment koji se zvao Na kauču kod psihologa, i tu su razni šaljivi gosti bili, i jedan od gostiju se zvao Grbava tanga, koji je bio masovni ubica. Jedan prijatelj i ja smo u produkciji Virtualna Srbija uradili nekoliko tih songića koji su bili šaljivi za potrebe jedne emisije i onda smo kao hteli da radimo to, međutim taj moj prijatelj, da ga ne imenujem, budući se pojavljuje po nekim televizijama, je ozbiljen je čovek, ušišao se i okupao, seče nokte sad, on je heavy metalac bio tad i on je obožavao da sve radi vrlo ozbiljno. I zato to nije prosto moglo da funkcioniše, sve do 2012. godine, odnosno kraja 2011. kada sam već uveliko, već godinu i po dana bio ko-osnivač jedne multimedijalne organizacije koja se zvala MUVE, što je akronim Multimedijalno umetničko veče. Mi smo radili književno-muzičke performanse, večeri Mike Antića, Časa Bukovskog, večeri Boemi i slično, na raznim mestima po gradu, i jednom smo bili u Ilegali, odnosno klubu Ilegala ko platoa pored Filozofskog. Bili smo učesnici poetske večeri koja je počela u 7. Publika su bili punkeri i metalci, svi su bili pijeni već do 8. Za vreme večeri nekog su izbili nožem, bila je policija. Dakle, jedna atmosfera koja je bila ne toksična, nego užasna. Bilo je prolivanja krvi, a ne suza, što je baš loše za pesničko veče, pa čak i ako si Majakovski. I s tog nekog revolta, mog iskrenog revolta, budući da nisam čovjek koji psuje nikad, ja sam pozvao Nenada Jovanovića, koji je tu bio sa svojim bendom Sabirni centar i koji je trebao da nastupi na kraju. Pozvao sam ga i umjesto da vrištim, ali bukvalno vrištim i psujem, ja sam mu rekao, aj me prati, onda sam malo recitovao, onda smo obojica zapevali refren pesme Držač noge u purniću. I kad smo videli kako je odreagovala publika na to, veoma spontano, shvatili smo da imamo nešto. I to naravno nije tad bilo onako ništa nama toliko značajno, ali nas je povuklo, uvuklo u tu ideju da kroz komediju možemo da provučemo malo muzike, odnosno da uz muziku možemo da prošvercujemo i nešto malo smešno, bizarno. I onda je došla 2012. 13. 14. Mi se nikad nismo time bavili ozbiljno u smislu da smo to nešto snimali, nastupali za velike pare, radili 12 sati dnevno, kako to umeju da kažu razni ljudi, ali smo to radili stalno. I da nije bilo koronavirusa, to bismo radili i u godini za nas. Danas imamo zbirku poezije, odnosno zbirku otpevanih pesama, i na moje ogromno iznenađenje, tu je stalo 50 pesama. Pesmarica Grbave tange, što priznaćeš, kad se podeli onako na, kad bi se to podelilo na albume, to je kao da smo uradili 5 albuma ili 4, ajde. Pesme iz raznih faza. Kada se pojavila zbirka, mi smo okre oči, kao i za potrebe promocije te knjige, počeli smo da radimo i ozbiljne neke pesme, da bi se to pokazalo kao jedna dobra priča. Tako da Grbave tange danas imaju u svom onako užem jezgru 4 člana. Dakle, Nenad Jovanović ili Šešir moj, kako mu je nadimak, Mihajlo Vasiljević i Nenad Apostolović, koji su perfektni muzičari. Njih dvojica su zaista ljudi koje ne mogu nikad dovoljno da nahvalim i da se ne iskajem dovoljno što nisu prepoznatljivi u nekim drugim muzičkim sastavima, gde ljudi mogu da ih vide, gde bi mogli da zarade mnogo više, ali eto, oni obezbeđuju taj ozbiljan muzički deo, vrlo, vrlo ozbiljan. Nenad i ja smo tu više zaduženi za taj neki komični element, a uvek kada imamo malo veći nastup i kada to zahteva i dozvoljava tehnologija, imamo i ritam podršku, imamo našu Teodoru koja je naš pomoćni igrač, koja je perfektni sluhista, apsolutni, koja uvek tim ženskim vokalom pojačava i izvodi neke od pesama. Tako da sve zavisi, prilagođavamo se trenutku, uvek postoji kompromis za nas, osim
jedne stvari oko koje nema kompromisa, to je da atmosfera mora da bude dobra i da mora da postoji želja. Mi nismo neko ko bi sad na silu našao menadžera koji bi molio ljude da dođu na nastup, koji bi zahtevali da neko ugurava publiku unutra, koji bi išao po stranačkim okupljanjima i svirao nekome koji je došao autobusom ili ne. Prosto radimo onda kad postoji dobra energija i pokazalo se da postoje ljudi kojima to treba, ne postoji uvek volja da se nađe vremena i energije da se to doživi, ali kad god se poklopi energija ljudi i naša energija, Krbavi tangi su tu. Da, ali ja mogu da primetim da u liričkim tekstualnim odabirima, pesama Krbave tange sve više ozbiljnosti ima i u odnosu na komediju koja je bila nekada. A to je tačno i to govori o ovom vremenu u kojem živimo apsolutno. I romantike. Da. Ali ne patetike, nego prave romantike. Jeste. Pa ja uporno govorim da ti si sad to razložio po pitanjima i ljudi često, novinari vole da to dele tako, ali ja zaista uvek volim da kažem da u životu je sve spojeno. U životu, kad ti se nešto dešava, ne možeš onako da odvojiš jednu fasciklu da to bude smešno, ovo da bude ozbiljno, ovo da bude srceparajuće, ovo da bude šala neka. U životu mnogo toga što doživljavamo se dolazi nam u paketu. I nedavno se pojavila nova pesma repera Mačela koja se zove Flashback, koja je bukvalno jedna pesma na dijalektu paraćinskom, koja govori o njegovoj prvoj ljubavi, a sva je u nekim šalama, doskočicama, ironiji, a opet ima i one gimnazijske ljubavi, ima i satire, ima svega. Kad bi on to porazdvajao na pet pesama, mislim da bi ubio onu jednu pravu pesmu. I ja se uvek trudim da sve što pišem bude da odgovara sentimentu iz koga je proizašli. Nekada je lakše napraviti ozbiljnu pesmu, nekada je lakše duhovitu pesmu, ali to ne zavisi samo od mene, naravno. To zavisi od atmosfere u kojoj te pesme nastaju. Mi smo jedan organizam, naravno, ja uvek kažem da je savršeno to što niko od nas ne može sam da nastupa, jer svi znamo jedan deo priče. Tako da, eto, Bože zdravlje, Bože pravde, kad se budemo našli opet na jesen u nekom prostoru, eto, vidjet ćeš. Budući da izlazimo, ja se nadam, iz ovog doba korone, makar na kratko, gledat ću da budu uglavnom vesele pesme, a one tužne ćemo da sačuvamo za after. Kako vidiš sadašnje stanje u kulturi Srbije i njenom tretmanu od strane države i kulturnih institucija? Mi uvek volimo da kažemo kako je nekada bilo bolje. A to radimo zato što nekada jeste bilo bolje. Šalim se pomalo. Mi smo rođeni u onoj staroj velikoj zemlji koja je postojala u Jugoslaviji ili Titovoj Jugoslaviji, koja je bila drugačija po nekim osnovama. Ja sad uopšte neću ulaziti u politiku, pogotovo ne u raspravu oko ovog sadašnjeg kapitalizma i onog komunizma koji je nekada postojao, ali ono što je za kulturu i za umetnike bilo nekada pravilnije i prihvatljivije i bolje je da je država mnogo više finansijski i institucionalno pomagala umetnost. Da se ne lažemo, novi val, dakle novi talas, alternativa, pa i sam rock'n'roll, ako izuzmemo one najveće bendove poput Riblje čorbe ili Bijelog dugmeta, ne bi 80-ih toliko cvetao da nije prosto bio favorizovan, da nije imao ne protekciju, nije njima bila potrebna protekcija, ali da nije imao gde da nastupa. Da je, sad neću... I medijsku podršku. Da, sad uopšte ne želim da govorim imena bendova, ili čak pisaca, ili glumaca, ili formi umetnosti. Svi znaju, svi ste, vi znate koji ste, ali da su svi oni živeli samo od onog što sami zarade, kao što danas umetnici rade, 90% njih ne bi uopšte postojalo. Tako da, današnji moment je, eto, bez uloženja u neku podrobnu ekonomsku političku analizu, loš za umetnike, zato što su bukvalno ostavljeni sami sebi i imaju uglavnom dva puta. Jedan put je da imaju, da upadnu u neku kolotečinu, da se onako ukičume u neku politiku, u neku postojeću priču i da tako odatle uzimaju svoj novac i način postojanja, ili da budu, što bi rekla na moja koleginica Nada, da otvorimo farmu svinja u Stepojevcu i da onda od toga živimo,
a da se bavimo kulturom, eto, za naš grož, zato što volimo. I to su, nažalost, samo ta dva puta. Retki su oni u onoj sredini, u sivoj zoni, koji imaju i jare i pare. Da li imaš snage za nove stvaralačke poduhvate ili misliš da si dostigao svoj umetnički maksimum? Postoji ono pravilo da svako ima dobri 7-8 godina svoje kreativnosti, ali ko će to znati, vidjet ćemo na kraju. Pa, opet se vraćam na ono pitanje, ja stvarno ne mogu da kažem da se ja nešto mučim i trošim, i to bi zaista bilo ružno ako čuju oni koji se zaista muče i troše. Ja stvarno mislim da čovjek koji osjeća, koji ima potrebu da stvara, treba da stvara šta god to bilo. Čas Bukovski ima jednu pesmu koju navodi nekih 40 razloga zašto čovjek ne treba da piše pesme, i onda u finišu kaže, e, ako nakon svega ovoga i dalje imaš potrebu da pišeš, onda piši. I ja sebe ne forsiram nikada, nemam tu neku vrstu obaveze. To što nisam plaćen gotovo ni za što od pisanja poezije i knjiga mi daje vetar u leđa da ne posustanem. Verujem da sam plaćen da bi radio mnogo manje. Ali ovako posjedujem tu neku slobodu da zaista pratim tu neku potrebu, inspiraciju, i to se mene tiče, ja imam i dalje razlog i potrebu da kroz te forme izražavam neke svoje poglede na svet i uvek poglede u sebe, u svoj neki unutrašnji svet, što je možda još i važnije. I dok ta potreba bude postojala, ja ću to da radim, jer pazi, šta znači biti uspešan i istrošiti se? To može da priča neko ko je u medijima non-stop, ko je na sceni neprestano. Ti ljudi mogu da se istroše u smislu svoje angažovanosti. Šta reći za ljude koji žive u malim sredinama, koji ne izlažu svoje slike? Ja znam, Ilustrovana politika imala jednu lepu akciju pre 20 godina da objavljuje na onoj prvoj stranici slike slikara koji nikad nisu ništa objavili. I uvek su imali nekog slikara koji je neobjavljen. Dakle, baviti se umetnošću za sebe ne iziskuje da se ti trošiš i da se mučiš. Ja mogu da pišem pesme, da to niko ne vidi. Mogu da crtam i da to niko ne vidi. Jer to radim iz ljubavi, iz potrebe, kao što imaš potrebu da dišeš. I od toga se ne umara. Ono od čega se umara i gde gubim energiju, to je ona druga priča, ona ekonomska, ona tržišna priča, ona priča gde moraš da juriš. Menadžerska, gde, što kažu, moraš da budeš ne samo Alen Islamović, nego i Goran Bregović, pa da mnogo više Goran, gde moraš da juriš, da praviš 50 Facebook eventova, da šalješ, da dosađuješ ljudima, da se uvijek pribojevaš kako će neko da te dočeka u Vranju, u Leskovcu, u Zrenjaninu, gde god da nastupaš. To je taj deo koji umara. Sam proces kreacije je uvijek lekovit. Ima li nešto što te danas nisam pitao, a naljutio bi se da te ne pitam? Kad ću se ženim? Šalim se, naravno. To je mislim pitanje koje mate svojeg pitama, da pita i još jedno koje volim da pomenem, čemu sve to i dokle više, ta dva pitanja. A ja ću da ih odgovorit ću iskreno na ta dva poslednja pitanja za sve one ljude koji se bave nečim, koji su mnogo mlađi nego ti i ja, koji sad možda, eto, prvi put uzimaju olovku ili tastaturu u ruke ili gitaru ili šta god, mikrofon. Ja zaista mislim da živeti ovako i živeti u ovakvoj zemlji sa mnogo inspiracija, malo para, daje ono što je Mika Antić nazvao životom ptice u večnom pubertetu. I to što ti radiš, to što rade mnogi gosti koje si stavio na ovu stolicu ovde i intervjuisao, svi mi koji nismo se obogatili, nismo se proslavili, a i dalje svaki dan se trudimo. Odvajamo od svojih redovnih poslova, trčimo okolo, promovišemo knjige, vučemo za rukav izdavače, novinare, radijske urednike, cimamo se i godine prolaze, imamo 20, imamo 30, imamo sutra 40, 50, 60, mi i dalje cimamo gitaru, i dalje se trudimo. Sve to što radimo, a ne moramo, ja verujem da je to taj večiti pubertet koji je Mika Antić definisao, koji je Beri ranije pre njega nazvao životom Petra Pana, a ja ću ga prosto onako u maniru Jung Libera Markonija nazvati mladošću. Tako da sve ovo što radim ja i što radim mnogi brutalni dobronamernici danas je jedan neverovatan način, jedno hvatanje noktima te neke naše mladosti, jednog
lepšeg života i boljeg za koji se borimo. I sve dok to želim, ja ću to da radim bez obzira na sve i upreko sve. Hvala ti, Miodraže Stošiću, najiskrenije što si bio gost emisije Brutalni dobronamernik TV kanala Danga. Pozdrav i vama, dragi gledalci, vidimo se i slušamo i narednog petka. Moje ime je Milan Dopopović.